Beograd i kreće dalje u Srbiji i bivšoj Jugoslaviji. Reka mi je samo kako se zove prvo ime, ja sam joj rekao Aleksandar Petrov, ona je žurila s jednim svojim drugom, izašla je, htjela je onda da mi zapiše adresu, nije moglo, ali kad je, ne, otišla je već, to je bilo pre tri dana. Međutim, kad sam uveče došao, ona, zatekao sam na kompjuteru njeno pismo, ona je našla moj sajt i napisala. Dakle, pesma se zove Zeleni venac za Natalie Claire Baker. Iz tri dela ja ću pročitati samo to. Da smo se na beogradskoj pijaci zeleni venac sreli Natalie, ili ako želiš Natalie, u zagradi, znaš li onu pesmu Aznavura, Natalie, Natalie, davno spevanu pre tvoga rođenja, ili bar skorašnju, Getting Going Crazy, pesničkinje tvoje teksaške imenakinje Natalie Alvarado, da smo se tako nešto na pijaci sreli, poklonio bih ti u buket u tebe zaljubljenih narcisa, da opčinjena žutim mirisom pesnikinjo i na pijaci poletiš malo kao nošena vetrom, a znaju to umahiti tvoji zemljaci kao jašući na trgu Blake. I u očima tvojim tigar Natalie Claire pali vatru skimetnosti. A i kaže mi pitomo da s tim kondicionalom napakom stanem make a break. Ipak, da smo se na zelenoj pijaci sreli, pitao bih Natalie Claire smem li da pomilujem tigra u tvojim očima očarano mirisom srca, jer ustima zastrašujući sve tvoga žutog crnog ogleza na pijačnoj tezgi privlači izgleda modri patliđa. Pa malo jagnje u tvojim grudima može mirno da sanja i srce da mu bezbrižno puca, dok našeg besmrtnog tigra nadahnjuje da pesme kandžom crta i da leka krilata zvezda i na pijaci još jedno delo tvorca plamteći baštenski paradajz. Bravo! Ali moramo odmah za Rašu reći. Pesanka naša je jedna od rijetkih pisaca kojima je dovoljno samo ime. Kad vi razgovarate neke pesanke, niko ne pita koja pesanka. U srpskoj književnosti danas među nama živima slično kad kažete Raša, niko više ne pita Raša. Koji Raša? Zna se Raša. Bojanov i moj provod u Parizu. Sanjao sam u svetlom da se nađem Parizu. Posle Kalea, Remsa, voz mu pristigne blizu. U finansijsku udri čepnu proš analizu. Da vidimo sem karti, da li išca u njima ima. Nađemo penija 105. Kantima. Na bulevare došli, gledamo restorane, uzeli ovdje bismo sladostrasničke stane, ljubili bismo scenu ko istinski klošari, ali pre tog za mirisom smo pošli,
gde se vari. Seli smo za astal do samih izlaznih vrata, od arome opojnih jela nesvet već nas vata. Neki Španci debeli naruče do nas šato, pa čureće pečenje, garson im doda na to. Mrljave Španci, ni gric na meso pa tek odu, mi naruči smo jednu mineralnu vodu. Duška Vrhovac. Lako posle pečenja i mineralne vode, ja ću vam pročitati nebeske stvari. Po tamnoj kopreni moje zbunjene noći i prstom kao čarobnim pistom crtaš bele sanje ljude. Punjeni tvojom nadošnom čežnjom, puno rastove besudno i nadrastove vidimo zatvoreno prođe. Gledam te do muzana su pitaš vetar, može li ovo polje podneti toliko lepote koja nadima tvoje grudi vrsta? Vetar čuti, pripravimo se sasvim i ona pijela. Strah ga da ne raznese, taj mis nadoše pesme u svoje snove nevine i još ne probuđe. A mojim licem pogodi odnosno. Plomere odzvija ih Bog prvotno lice. I duša se predano raduje, ne mareći ni za večnost, ni za povijek. Vićo Cvjetić. Ne kako se lijepe stvari spontano slati. Saša i Imoje. Vića i Proleće. Ne, sve je poezije, poneći u neke vredjele i ljudi. Sam upravo se napravio, zemljelio da ću tamo mi su nastavili isto nevredne dolina u Baltiku, čak davne 76. godine. Zove se Davna pesma. Svetionik se pali u črednim očima. Sjakti voda kao svilena košulja, usidrene lađe i gremljivi mornari u zalivu Baltičkom uzleću u galebom. U kljunovima nose zlatne kapljice, ranjaju delfini iz dubina tavni. Priljubljuje se dan i noć, mesece na pučini presvlače, zvezde prenose vatru u srca, u nedrima razgorevaju taj. Neki mornari razvijaju bela jedra, nosi hlahor kroz jesenju sumaglicu u smeru slovenskog ostrva Rujna. Vernim ljubama bez prosaca i svače. U daljini se hvale i gase svetljike, kosmičko bespuće i beskrajno more zaslepljuju naše oči hladno sve. Vidak Maslovarić. Krajem prošle godine Bratislav Milanović, naš brat po Peru, je izdao knjigu Cvrčak u decembru. E sad, slušajući njegov povod za tu naslovnu pesmu, ja sam napisao nešto što je neko moje traženje odgovora, sve vezano za one nesrećne događaje s kraja prošlog veka, kada je Beograd bombardovan. Ima li nade za Cvrčke? U danu koji nije imao ime, pojavio se znak i mi krenu smo za njim. Manji nego što smo mi ini,
kao i sve bezimeno bili i prošli prostorima, prostorom koga više nema. Žuta mrlja svekuca, je li to san? Kome dan smeta pa nišani u sunce i savija stud oko srca? Kome reći, ovo je vek samoće? Hoće li ga nadživeti mravi, ribe, ptice? Hoće li ljudi biti budući dinosaurusi? Ima li nade za cvrčke? Čuli smo malo pre od Duška Novakovića šta nam preporučuje UNESCO. Dolazim iz Aleksinca. Da, družili smo se sa gospodinom Masovaricom pre dve večeri na zajedničkoj zadovoljstvo, nadam se. Aleksinac ima jednu gimnaziju. Poznata Aleksinačka gimnazija je jedna od prvih u Srbiji koje su osnovane davnih godina. Tu gimnaziju sam završila ja i imala dosta drugova, ali jedan je bio poseban. I večeras me je jedan od prijatelja pesnika gotovo naveo da se opredelim da vam kazujem pesmu koju sam posvetila tome drugu, školskom drugu, kome sam svojevremeno u gimnaziji obećala, toliko je za mene bio poseban da ću mu posvetiti, ako ikada budem pesmu koja će biti objavljena u jednoj mojoj knjizi. I zaista dogodilo se da će ova pesma biti objavljena u mojoj petoj knjizi poezije pod naslovom Nulti stepen sna. A inače, pesma se zove Svirao je neki džez. A pesnik? A pesnik? Ja! Kome je posvećeno? To je, oslušnite pesmu, prepoznaćete, mada sam izbegla da kažem puno ime. Bio je poseban, naglasila sam baš iz tog razloga. Istražit ćemo to. Slobodno, još uvek je sa nama. Svirao je neki džez. Pravine Spretnjaković, izgubljen slučaj, bio je taj D. Nije išao u provod sa mladićima. Verovao je da je to greh. Volao je sok od pomoranđe i jednu M. Računao na sastanke sa njom. Ali ona ga je odbila na igranci. Veruje čak da mu se smejala iza leđa. Zakleo se tada, svirao je neki džez, da će pokazati M. Pokazat će svima, čitavom svetu. Napiće se. Našljokaće se kao majka. Ako već ne može ništa bolje od ostalih momaka, bar će se više napiti. Neka čuje M, neka vidi da on može živeti sam, usamljeno sam. U polutami svirao je neki džez. Obnavljali smo sećanja na igranke. Na jednu E koja je igrala đavolski dobro i pila kao smuk. Na M koja se udala za čoveka koji ima toliko para da novčanicama pripaljuje cigarete. Da nikada nije imao dovoljno para za ženitbu. Možda nije trebalo da napusti umetnost. Sezanova brda, Moneovu maglu, nebo od Inesa. Ali većina mladića je govorila da su umetnici luckasti. A D ne bi mogao podneti da ga ismejavaju kao umetnika. Sipila je neka dosadna kišica napolju. Tražio je nešto po svojoj torbi. Više ništa u njoj ne mogu da pronađem. Smejao se nekako na unutra. Da li znam da je počeo da piše pesme i da se upisao kao Jugosloven, iako mu to nisu bili ni otac, ni mati. Izljubili smo se tri puta po pravoslavnom običaju. Mahala sam mu iz taksija, pomerala dlanom senku vozača predamnom. Zgodno momče, samo nije li malo udaren? Ne, ne, nije. On je umetnik. Možete li malo pojačati muziku? Zavrtao je glavom veoma nedvosmisleno. Umetnik, kažeš? Da,
moj drug, koga su 60-ih izbacili iz tri gimnazije. I ja sam nekada bio umetnička priroda. Poljubila bih vas, ali se bojim, ideće mesec. Pozivali smo da sviraju na bis. Najlepše, zahvaljujem, ali samo bez poljubaca, molim. Radnička klasa ide u raj petkom i subotom, a danas je nedelja. Kicoški se zakikotao. I ne znam koliko je vremena prošlo od kada je počeo da govori. Nisam više ni svaku reč jasno čula. Zvučna bujica automobila mešala se sa itentne se sa glisou. Svitalo je u svim pravcima na stotinu mogućih načina. Svetislav N. Brković. Komuna Tofmajdanski park. Vodeše djeca i psi, bez njih grobovi. Ulaze djevojkica sa kitom, pudlica sa mašnom, dječak sa kravatom, kočoperni terijer. Djevojkice brzi krok, Pinkijev barok, dječak frizura, oj, oj, talašasti barazoj, dugokose, dugovlasi, tankostruki, bez trbuha frt. Premudri koli, prokazani pit. Djevojčica bez cipelica, kulja bez povatka, čapun raspušteni, mješanac razlajan. Po istoj stazi, na isti travnjak, pod istu krunu, u istoj igri, sa istom pjesmom na istim usnama, istim glasom, iste riječi istog jezika, isti lavež, isto zabilježavanje okola okola. Iz parka izlazi, uzlazi u lastavičino gnjezdo, djevojčica podlanica za pudlicu, izlazi, izlazi na balkon, terasu, zlatni retriver sa vidikom na dve vode. Izlazi, silazi pod zemlju podzemljeni, sa ovčarom pored sebe, vukvijakom u sebi, izlazi, ulazi kuća u dnu venjaka, na vratima uslikan Rottweiler. Ne izlazi, ne odlazi, istjerani paš, otjerani dječak, svijaju jedan u drugome parkovska komuna. Kad otidu djeca i psi, staza put, travnjak parcela, stabla drveta nadgrobnici, bilo prije parka grobova. Idemo dalje, ali pre nego što čujemo Jasminu Malešević, moram nešto da vam kažem na naš zajednički račun. Postoji jedna moja pesma, tako sam ja videla Kinsey Tropa koju voli Duško Novaković. To je jedan američki pesnik, kad on dođe ovako na festival, na skup, inače ima 2 metra, ogroman je, dobar pesnik, i nama kaže, svako čita jednu kratku pesmu, nikako da pređe jednu stranu. E onda izađe Kinsey Tropa, pa onda govori engleski, pa ga treba prevoditi na španski, i čita 4 strane. I onda se svi mi osjećamo čudno kako to on ne poštuje dogovor
i mrzimo Amerikance, jel? E, mi danas, sve pesme su sjajne, ali rekao smo po jednu, ne kratku, kraću, to je malo rastegljivo, ovo nije, ovo je prosto na naš račun, uvek je tako, nikad nije bilo po pravilima i mi smo ti koji jako volimo kad se ljudi drže pravila, ali se retko držimo. Jasmina Malešević. Moje pesme kratke. Odrecitovaću pesmu koja govori o neizmernoj ljubavi i strasti između pesnika i pesme. Zove se Pesnička himna. Lebdim kao pesma između zemlje i neba. Oh, voljena, bol se prekida i nastavlja. Crvena si i crna u belinama magle. Ako poljubim oči, otvorit ćeš kapke. Ako usnama dotaknem usne, šapatom ćeš me ljubiti. Pronaći ću te ispod svemira, ispod haljine, u mesečevoj postelji. Saslušat ću crkut srca te ptice, zarobljene u grudima tog neba treperavog od žudlje. Oh, voljena, ljubavnik sam i veter. Dolazim iz pesme, odlazim u pesmu. Mirjana Kovačević, a posle nje Živko. Pitao je kad stiže na red. Istina. Ne treba da brineš što odgovor ne znaš, što ne moraš da hvališ, da slaviš laž, usidrenu u mnoge luke srca. Ne treba da ćutiš o sebi sličnima, o svima nama nezasluženim vesnicima. Samo te jednom molim, prihvati dobitak kada izgubiš i brata u laži i sestru u laži. Kada sam u sebe zaviriš, tražeći razlog da stražiš. Pesma ne traži, pesma nema želja, ne sanja pesma, pesma sebe peva. Ja ću da budem sasvim kratak. Varka, nisam dovde stigao, Varka je moje prisustvo, a ono što kao moje obličje sagledavaš, samo je iverije od golemih stabala otpala. Ali ne treba baš biti toliko kratak kao što je svojevremeno bio Milovan Vitezović. I kad je ovaj nastupao u Kruševu za vreme proslave Kruševskog dana Republike Makedonije, izašao je na scenu i rekao: od Nice pa do Kana čućete za ime Vitezović Milovan. Milena Isailović. Ja pišem stvarno kratke pesme. Treba da odmah aplaudirate, da će biti brzo. Tako je, ajmo. Šalim se, nije baš to. Pripitomljavanje bola, tati postavlja. Ti si me voleo i pre mog rođenja. I kad sam tek probavljala. I kad sam se u stihove zaprala. Voleo si sve što je živo. I malo, nemoćno, i jako, veliko. Sve ti je bilo lako, da se obraduješ, da oprostiš, da pritekneš, da zapeneš, najnežnije progovoriš. Toliki čovek koji je i ono što nema umeo da. Bože, oprosti meni grešku, što čekam, a znam da od tamo ne može da se vrati. Makar u snu, na trenu, neka se pojavi. Iskra Peneva. Otkriće. Hvatali smo oblake u ribarske mreže, nosili ih kućama, stavljali na tanjire, delili na jednake časti,
i gutali halapljivo. Postajali smo privid, podizali pogled ka nebu i tražili odgovor. Neosetno se približavali, mislili od klima srca. To je ludost. Budili su nas anđeli, pogađali nam glave kamenjem. Padali smo na tle onesvešćeni. Trenutak slobode je bledeo. Vreme je za susret sa buđenjem. Radojko Milošević. Pesma me ogrni. Vetrina glasove u strahu upreda, čudni ga krici pojačavaju. Razumem pojave, zakone, razumem slabosti čovekove, a bojim se. Plaši me šušanj noćnog pokrova, dok ga svitanje ka nebu diže, i pod njim iznenadni titre svetlosti. Plaši me drhta iz spokoja i munja u blizini. Ogrni me pesmom najtopljom, stihovima njenim odagna i strahove i kiše što niz gore teku. Mirjana Antić. Jagodina. Mirjana Antić. Ljubav. Ljubav je kad široki osmeh daruješ, sa prijateljem iskreno druguješ i njegovom se uzletu raduješ. Ljubav je kad nežni pogled iščekuješ, u topao zagrlje hrliš i čednu ruku treptem dodiruješ. Ljubav je kad lako u san uploviš, lakše čio iz njega isploviš i mudrom besedom u svet zaveslaš. Hvala. Učili smo nekoliko definicija u izvodu. Radivoje Stojković. Druga priča. Padala je kiša, sitna jesenja kiša. Nagi, pod krošnjom, tek procvetale breze, stajali smo, držeći se za ruke, uz tiho šaputanje. Iz našeg bogatog opusa izdvajan. Duboko u noć, naš poljubac je trajao koliko jedan život. A zatim, u ranim jutarnjim satima, prvi zračak sunca obasja ta naša vlažna i naga tela. Tek potom je nastala jedna sasvim druga priča. Lela Zdravković. Budni da sanjam. Osmeh ti procvetao, grumen sunca usnu zlati, oči tvoje beskraje ogroman, ispunjen ljubavlju. Kažeš, zvezde za nas nisu više zagonetke. Prati me tihi šapat reči, što pesnik u zanosu o ljubavi tvori, prepuštam se toj lepoti, lahoš sam nespokoja, finoćom mirisa budim te iz sna, srcem punog plama. Dragi, oči otvori, da budni sanjamo o ljubavi, dugo, dugo u sjaju, zvezdanom život ceo da nam se ispuni. Hvala. Slađan Milošević. Slađan Milošević mi nije tu koliko. Mirko Obradović. Na tragu. Sve što osjećam sada nekom pripada, kao vetar i upaljena svetla za popodnevni mir. Prati me tada iza zidova njegov lik. I vreme pretvoreno iščekivanje polako curi, izmeriti sekunde za istrušeno sećanja, veliki osjećaj poveći sa ulica, jer tada nemo znam da crno veče nije uteha, već snaga što njemu pripada. Sad moram malo duže, zato što je reč o jednom visokom, korpulentnom, a u poeziji robusnom pesniku. Božidar Vasiljević. Thank you.
Zakačila se jutros moja duša u granju. I zuri. Čini mi se, baš u mene zuri. Vidim da je srećna. Vidi da sam srećan što je malo odlepršala. Uostalom, to je samo jedna moja duša. Mogla bi još koja da odleprša. Možda bi bilo još ugodnije. Pogledaš u žbunje, puno duša lepršava. Pogledaš u sebe, velika ugodnost. Kao ona praznina, kada te svi napuste, kao ona praznina što obuzme brod, kada ga svi napuste, a on plovi. Nada Malek. Dobar dan i sada već dobroveče. Jedan pozdrav iz Pančeva. Ja ću vam pročitati svoju pesmu Đurđe Šešir, koju možete videti u skedalu kući Đurđe Šešir. Đurin Šešir. Crnjenka sam rodom, rastom, kažu, mala. A za Đurin Šešir, ja bih što da. Kad šitam skadarlijom, redovno mu priđem, dotaknem mu šešir i uvek obiđem. Ispričam mu svašta, pitam ga po nešto, a on samo ćuti i gleda me vešto. Rođen je u avgustu, neke davne godine, šešir nikad ne skida, ponosi se u njeg. I dobro mu stoji na toj lepoj glavi, pa ponosno kličem, gospodin je rad. I kad pada kiša, i kad sunce sija, mom zemljaku Đuri šešir uvek prije. Ne skida ga nikad, nikad pije, nikad spava. Baš sa tim šeširom, on je lov. Hvala. Da nedostaje šešir i desak. Evo ima Milena. Prijatno. Privodimo kraju, kaže glavni organizator, Duška. Dragi prijatelji, činjenica koja me posebno ovde raduje, bez obzira na naš povod, dođi, Alex, dođi, jeste da sve pesme koje sam ja ovde večeras čula, naše dobre pesme. Ja mislim da je onda ovaj skup uspeo opravdao cilj. Retki su skupovi jedna cela regija poezije, pa da se može reći da su sve bile dobre pesme. Ovaj ovde dečko koji sad neće da mi priče, moram da ga predstavim iz simbolike opet. On se zove Aleksandar Pulido Pantović. On je moj treći unuk, ali rodio se na dan Svetog Save, a to je istovremeno u noći. Ja mi rođen sam 27. januara i 1909. Tog istog dana rođen je najveći kubanski pesnik Jose Marti i na Kubi ne postoji grad bez ulice tog pesnika. On je inače, dakle, sin moje čerke i tate Kubanca. Simbolika Svetog Save, odmah je otišao, tražio da ga krstimo u crkvi Svetog Save i voli da mu čitam pesmu. Sad možda ide malo. Divno. Bravo. Samo trenutak. Ja vam svima zahvaljujem. Publike je bilo više daleko od nas, jer nam ozvučenje ne bi odmoglo, ali kako je bilo, kako je.
Ja imam jedan predlog koji bih da uputimo Duško i ja napisan, ali gde ćemo navesti, ako se vi složite, da to dostojite i vi sa ovim spiskom učesnika iza tog predloga. Nedavno su nam ustanovili, hoće to po zakonu, šta tako idemo za Evropu, da imamo nacionalni dan knjige. Mi predlažemo sledeće, jer većina zemalja u svijetu to ima, da se ustanovi nacionalni mesec poezije ili još bolje, mesec nacionalne poezije. Mesec u kojem ćemo se baviti našim poetskim precima, sobom samima, raspravljati onom što bi moglo doći. I još jedan predlog koji sam ja na početku već rekla, to je drugi, da tražimo da u maju, kada je Desanka rođena, svakog maja, 16. poželjno, ali može i 15. može i 14. da se ovde na ovom mestu podrži pesnički skup, neka ga vodi ko god želi, samo neka dovede dobre pesnike i donese ozvučenje, jer bi svi ovi ljudi bili vjerovatno ovde. Ja vam lično zahvaljujem, žao mi je što nisam u mogućnosti da vas sve povedem ovde. Kafana koja se baš i nazove najbolje, poslednja šansa, nekom bi mogla biti prva šansa, ali to ne znači da sad, posle Duškove odjave, ne razmenite ove knjige. Ima i publike, malo je ove devojke čekaju svoje knjige. Jeste vi iz škole Pete Beogradske? Oni su već dobili knjige. Pa dobit će još, zar je to. Znači, i da se družimo makar po grupama, ali nemojte odmah svako otići svojim putem. Duško proglasi zatvorenim današnji dan i kaže šta je. Ali bi pre nego što proglasi zatvoreni dan, ja se identifikovao kao pesnik. Inače bi ovo bila velika nepravda. Na svetski dan poezije. Duško zvonio, samo zvonio. Hoćete kratku ili kraću? Koju hoćeš? Kraću. Ajde nešto što dotiče možda. Samo da aplauzom potvrde da li se slažu da njihova imena idu. Samo dostavljanje kao informacije. Dakle, kraće, tako se zove pesma. Odlučio sam, menjam stil jadanja. Pisaću kraće, lakše i savršenije kao u Telegramu. I ne svaki dan, pretežno utorkom, i ne punog stomaka đuveča, bit ću probirljiviji kad budem uzimao stihove iz škrinje poezije. Nastojaću da ih razume i čista čulica, i oblaci, i trava, i vetar, i stena koju more neprestano šmirgla. Neću lagati da me nežnost maslačka baca u očajanje. Raščistiću sa sobom i u sebi, raščistiću sa svojim ja. Nikakvih više rasprava na temu zašto se još ne predajem. Hoću da živim svaki dan ravnopravno. Bravo, bravo, bravo. I time smo okončali ovaj susret. Da, a mogu ja da kažem nešto što traje samo 10 sekundi? Slušajte, ne znam ko je to napisao, ali ja se držim toga kao moto moga života, to je. Kaže ovako, svakog jutra u Africi jedna gazela se probudi. Zna da mora trčati brže od lava ili će biti ubijena. Svakog jutra u Africi jedan lav se probudi. Zna da mora biti brži od gazele ili će umreti od gladi. Kad zora svane, sve jedno je da li si lav ili gazela. Bolje bi ti bilo da odmah počneš da trčiš. Hvala puno. Sićeš na vreme. Ubiće me Duška, ali ja sam volala. Ne, zapisam. Treba... E, hvala. Roman, ideš, ideš.